kao intelektualce i razumne ljude. Bez obzira na to što ste na mirovnom veću odbili da se pomirite, da pokušamo još jedno. Verujte mi, brak je najlakše razvesti. Da mi to prolongiramo, da se pokuša još jedno. Što mislite? Ne. Pre par godina ja sam bio tako kategoričan. Ali danas ne mogu da se nakajem. Dobro. Draginja, pišite. U ime naroda, 4. opštinski sud u Novom Sadu, na ročištu održanom 14.5.1990. godine, a po zahtevu predlagača Mucula Vesne, rođene Stanivuk, i Mucula Dejana, donosi sljedeću odluku. Odluka velikim slovima. Brak između gore pomenutih predlagača sklopljen 23. septembra 1983. godine pred matičarem u opštini Stari Grad razvodi se danom 14.5.1990. godine tačka. Maloletno dete, šestogodišnji... Šesti i pol. Miloš Mucula dodeljuje se na staranje i brigu majci Vesni. Obaveze su... Gospodine sudija, pa molim vas, ja sam vam... Pa vi znate kakva mi je ta što osoba, objasnio sam vam. Pa molim vas... Zabranjujem vam da me prekidate u buduće. I vi, i vi. Šta očekujete od mene? Da dete od 6 godina dam dvojici muškaraca u kući? Pored 2 žene. I to samo zbog toga što jedna leti, a druga kaže prs. I 6. Ajde, molim vas. Sud za oca određuje mesečnu alimentaciju u iznosu... Koliko vam je plata? 2.400.000. 2.800.000. Pokanite se, molim vas, tih milijardi. Od 400 dinara sa pravom kontakata i viđenja deteta svake subote od 15 do 18 časova. Otac također ima pravo da dete vodi na godišnji odmor u trajanju od 20 dana. Pravo je oca da godišnji odmor podeli u 2 dela. Godišnji... 6.5. Miloš Mucula dodeljuje se na staranje i brigu majci Vesni. Obaveze ali, su... Gospodine sudija, pa molim vas, ja sam vam... Pa vi znate kakva mi je ta što osoba, objasnio sam vam. Pa molim vas... Još koliko puta da spavam? Još 2 puta. Koliko ima subota u godini? Puno se mi, puno. I previše. Idi ti danas pomalo, ja imam neke obaveze. Dobro. Češ ga dovesti kući ili da se nađemo negdje u gradu? Kako ti hoćeš? Samo nemoj danas. Ko Boga ti. Šta?
Ništa. Da se napijem. Ništa ti ne brej. E, Brezo, ajde da se ti i ja urokamo danas onako momački, a? Pa šta, pa vidjet ćeš ga sljedeće subote. Da. Nema šanse, popijem još ovaj i ja odmah brišem. I onako smo se već urokali, ti ako hoćeš, ostani. Ne, ja te vozim. Ja te vozim. Još ovo smirimo i brišemo, stižeš za minut. No. Gospodje, molim vas, dovedite mi dete. Nemojte da pravimo scene, zbog malog. Pa tako mi to. Nepismene, seljančure i džiberke, prijatelji. A i za buduće, ti uopšte više ne moraš da dolaziš. Kad otac dođe, on će da ga dobije. Ti si svoje obavio. Gdje je Miloš? Gdje si ti? Imali smo neki zbor zbog plata. Šta je? Šta mi gledaš? Nisam pio časnu reč. Gdje je mali? Sram te bilo, barabo jedna. Šta te briga gdje je mali? Da te vidi ovakvog, jel? Da vidi oca reprezentativca, jel? Gdje mi je dete? 10 sati pitaš gdje mi je dete. Da si tu bio u 3, dete bi bilo tu. Gdje mi je dete? Sram te bilo, barabo jedna. To je već bilo to, sram te bilo. Gdje je mali? I bolje što mi ga ona naspida nije dala. Bolje da te nije video ovakvog. Kako nije dala? Lepo, nije dala. Po presudi se dete daje ocu, a ne dedi. Kad ti odeš, dobit ćeš. Meni je rekla da više ne dolazim. Jebaću ja njoj, mamu seljačku. Nikud ti nećeš ovakav. Tata, skloni se, molim te. Skloni se kad ti lepo kažem, skloni se. Tata, molim te, skloni se. Sram te bilo, barabo jedna. Sad me dobro slušaj. Ili ćeš ti ćurak naopako, ili neće valjati. Nisi ti ni prvi, ni posljednji raspuštenik, a to da ćeš ti na mene ruku da dižeš, to zaboravi. Ili od sutra novi list, ili krpice umaramo po podstanare. Moja avlija, tvoja kapija, sine. Ako ne možeš da prestaneš, ti kod doktora, bolje je lečen alkoholičar nego pijan alkoholičar. Ajde, sad blago meni lepo da legneš, pa kad ustaneš, da počneš novi život. Sa brijanjem, na primjer. Ajde. Ma još je više od pola pred tobom. Biće i vesni i vesninih vesana vesni. Ajde.
Ajde, ajde, lepo, u krevet, ajde. Samo nemoj sad da mi pališ. Ajde. Ja bez njih ne mogu, tata, ni dana. Možeš, možeš. Od sutra ni kapi, zaveka. Ko me vidi da pijem? Nisam ja ni danas dve, tri čašice na prazan stomak. Ništa nisam usta stavio ceo dan, zato mi uhvatilo. Sutra ni kapi, zaveka. Ti si Mucula. Ma, zamisli, molim te, pobegne Lajka. I onda si me tražio, razumeš? I... Ma kakvima, otkud mi je Lajka važnija od tebe, gluposti. Da, i onda dođem kući. Ne, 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 našao sam je, sve u redu. Taman dođem kući, pukne vodovodna cev, puna kujna vode. Ne, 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 sve u redu, bio je majstor, popravio je, jeste. Preko telefona? Dobro, sačekaj. Tu sam. Nije tata tu. Otišao je. Radi noćno. Pa zvaću te svaki dan. Imam broj telefona. To je jedan od onih irealnih, potpuno besmislenih inata.
strašno emotivno. Sredit će se to, sredit će se. Sa Snajkom, sa bivšom Snajkom razgovaraju. A to sam i mislio. Naša posla. Šta ćeš? Kako ti podnosiš? Teturam nekako. A sin? Rekao sam ti, mislio sam da je jači. Ma nije na mene. To je povuko na ujake i oni su plači pička stina. A ti si mi, nemojte mi kasti kremen kamen. A, pa sad. Jel pije? Hvala Bogu, već 5 dana ništa, što ne znači da noćas neće doći ubiven. A ti sramuješ? Uglavnom. A da te mi oženimo, a? Da te, da te oženimo? Jer, šta radiš večeras? A ne znam, ili ću u kockarnicu na rulet, ili u neki striptiz bar. Ja, odlično. Aj ti lepo večeras kod mene na večeru. Onako sa sve buketom i flašom pića. Moja Nada će da spremi neki košer krkalu. A onda ću te deljem šah. Ti? Ja. Ti da me deljaš? Ja. Pa partiju možeš da dobiješ samo kad kradeš figure. Ili kad me boli glava. Pa te još boli? Samo kad sam budan. Imam ja jednog mog ješu u Kamjeničkoj bolnici. Dikleu, čuo si za njega. Mi ćemo kod njega lepo u ponedeljak sabaj. Ma. Na psu rana, na psu i zarazno. Dobro, dobro. Kad se vidimo večeras? Pa doći ću samo ako Dejan radi noćno. Neću da ga ostavim sam. Pa nije pao sa sprata na ekser. Razveo se. Šta je tu? Čućemo se. Nemoj, znam šta da kažem Nadi. Da spremi večer ili da ne spremi. I da zovem onu, a? Onu opajdaru sa 3. sprata. Ako i dođem, samo bez opajdara, molim te. Molim te. Samo ti dođi. Da i ja jednom večerom ko čovek. Slušaš bajku i dedu, a mama će ti doneti nešto lepo kad se vrati. Šta lepo? E pa vidit ćeš. Šta bi ti želeo? Sve. Sve. Pa ne može baš sve, ali da će biti lepo, bit će. Gde putuješ? U London. Kad se vraćaš? Za 3 dana. To ti je 2 puta da spavaš. Ako sedaš, mučilo recimo da mi se javi. Dobro, ali neću ga sresti. Deka će se tebi javiti sigurno. E pa idem ja. Srećan ti put, sine. Mama. Molim te kao Boga. Neće, sine, više da se desi, majka obećava. Molim te. Nikad više. Mama, molim te, pazi. A ko je tebe otpazio? Kis, kis.
Ćao. Ćao. Tata, čao. Izvini što sam ja ovako skoro iz zasede. Nemojte se izvinjavati. Nema potrebe. Ja se izvinjavam. Neće se više ponoviti. I mama se izvinjava također. Javite se češće, baš jutros me pitao za vas. Ja nisam hteo zbog prije. I ne mora on da sluša naše... Da se potresa, mislim. Razumeš? Sad možete slobodno zvati. Kako je on? Dobro je. Pozdravite ga. Žao mi, što da vam kažem? Jel pije? Kako si ti otišla, ni kapi. Pa, dobro, moram da idem, čekam još. Ajde ti samo, ćeri, ajde. Doviđenja. Moram nešto da vas pitam. Pitaj. Jel mali znao da ćemo se mi danas sresti? Mislim da ćete me sačekati na aerodromu. Ne. Što pitaš? Ništa, onako bez veze. Da stavim kafu. Pa, šta je to, sikteruša? Moša. Gospod Mišo, nemojte ga slušati. Odavno, gospođo, ja njega ne uzimam ozbiljno. Kada sam ja 50. završio učiteljsku školu, onda je u prosveti bilo ko u vojsci. Dobiješ dekret gde da se javiš i kraj priče. I kako ja dobijem Mačvu? Sad da vas ne zamaram, 4 godine po selima Noćaj, Glušci, Radenković. I napokon se dočepam Šapca. Tu sretnem i moju pokojnu Magdu. Venčamo se mi. I posle mesec dana dolaze moji roditelji u prvu posetu, Bože moj, dolaze svekre i svekrva da vide gde smo se smestili i kako. U kući panika. Briše se prašina ispod ormara. Po komšiluku sam pozemljivo novine da se glancaju stakla na prozorima. Ko da dolazi vojna inspekcija? I dobro, dođu oni. Sedno. Ma nisu se ni raspakovali, a moja Magda će... E, a sad ćemo da popijemo jednu sikter kafu. Roditelji se gledaju. Pokojnoj majci udarilo rumenilo u lice.
Dobro, Snajka, kaže moj pokojni otac, kad ti tako kažeš, ne moramo mi ni tu kafu da popijemo, hvala vam. Možemo mi odmah da se vratimo za Beograd. A šta je u stvari bilo? Moja Magda je bila Sremica. I kod njih se taj izraz ne upotrebljava. Ona je uglavnom mislila da sikter znači jaka kafa, domaćinca. Šta kažeš, posle 5 minuta sve priče. Sikter kafa! Šta kažeš? 5 minuta. Da, jedva, jedva sam ja to posle nekako izgledio. Kako vam je sin, gospodine? Pa, sad je bolje, čini mi se. A unuk, da li vam nedostaje mnogo? Ne pitajte. Pa, ako vas neko razume, gospod Mišo, ja vas razumem. Vaš je bar ovde, a ja mog unuka gledam preko videa. Molim te, Mošo, stavi kasetu. Pa kako, pusti sad to. Pa stavi, neka vidi gospod Mišo. Mi njima pisma, a oni nama kasete. Ova je stigla pre 3 dana. Zdravo, baba i deda. Kao što vidite, moje srpski sve loši. Nažalost, ovde nemam s kim da govorim. Mama i tata su ceo dan na poslu, jedino uveče kad dođu kuća, ali onda umorni su jako. Kad vi bi došli, sve bilo bi drugačije. Kao što vi znate, kuća dovoljno velika. Jer vidite, gospod Mišo, kako su ga ugojili. Ovo bila bi vaš, kako se kaže... Dad, how do they say room? Soba. Soba. Moja odmah pored. Meni se čini da ja vas polako zaboravljam. Ćao, mama, tata. To on pogađa tamo gde smo najtanji. Razumeš? Ovde u LA ima mnogo džuta. Ima lep sinagoga. Tata mene vodio samo jedan put. Mnogo lepo pevali. To bio samo jedan blok od naša kuća. Samo jedan blok daleko od naša kuća. Mnogo lepo pevali, a bio samo jedan put. Ti, analitičar, možeš malo da zaćutiš. A koliko su dugo već tamo? 5 godina. I 6. Snaja kaže, kad bismo mi sad otišli tamo, da bi ona odmah rodila i drugo dete. A maturi magarac neće ni da čuje. Pa gde ću ja sa 60 i kusur mojih godina? Kod svoje dece, Mošo. Evo vidiš, evo to tako svakoga dana po 6 sati dnevno. To ustane za klapu. Pa šta ću sa kućom, roditeljskom? Imaš 3 mogućnosti, Mošo. Možeš da je prodaš, možeš da je izdaš, a možeš i da je pokloniš. Ja i sad malo da zatvorim od dućan, a? Ništa od Amerike i amin. Živi bili pa videli. Vidi sad. Zavaci glavu, digni ruku. Nadu peške donesi. Tako, tako, tako. Šta je? Ponedeljak ćemo mi, kod Dekleve, ujutro. Mokar peškir, ovde. Sad će to da prođe. Ja se izvinjavam. Thank you.
Idem sad. Sačekaj. Još par minuta. A neće im pasti kruna s glave ako ga puste 5 minuta ranije. Idemo na ćevapi. I ja osim. Hoćeš da idemo u poslastičarnicu? Ne. A ideš li u novo obdanište? Mama kaže, zašto da idemo u obdanište kad su bajke i dede Đura stalno kod kuće? A gde je mama? U Londonu, to ti u Španiji. Hoćeš mi? Hoću kući. Mislim, onoj staroj kući. Alo? Alo? Molim? Ćao, mama, ja sam. A, ti si, sine. Je li sve u redu? A, obećala ti, majka. Je li dolazio Dejan? Ko? Dejan. Jes. Kad je bio? U 2:55. Kako ste vi svi? Pa nemoj ništa da brineš. Zvaću vas sutra ponovo. Ne moraš zvati, ljubite majka. Pa platit ćeš telefon 100 novaca. Budi bez brige. Ajde, ljubim vas. I tebe, majka. Jedan, dva, tri. E tako. E, sad ćemo još ovoga u kućicu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pa da idemo. Idemo, oca, idi. Idi, idi. Yeah.
telefoniram ja da će malo zakasniti. Ne, nemoj, prvi je put. Vrati ga tačno na minut. No co, a da spavim ja noće svude? No co, molim te. Evo, zvaću ja deda Ljubi, znam Ljubi. Nemoj. I što si neki? Ajde. Ajde. Mama i onako nije to upustiće mi da dežuru sigurno. Ajde. Samo noćeš mu to, molim te. Hoćeš i ti isto nama? Ne mogu. Ajde, Momiloše. Neću tamo! Neću! Šta je sad? Velik momak. Čućemo se ujutru telefonom. Jel, jesi ti mucula? Hm? Jesam. Mucule, ne plaču. Ajde, bliži. Kad te vodim kod doktora? Dogovorit ćemo se. Ja? Kako je bilo? Kad je počeo da plače i da moli da ostane, ja sam mislio da ću malo umreti. E, onda je naišla Lajka. Pa se me ja malo prebio rebra i onda je bilo u redu šah. Ima to. Ima u psihologiji. Ne znam kako se zove, ali to ti je ono kad neko treći plati. Ajde, ajde. Kako je Dejan? Razgovarali su jutro s telefonom, mislim, on i Vesna. Lepo su razgovarali. Lepo? Da. Misliš bez ono, ti materina... Šah? Ne, ne, hvala. Ne, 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 samo to, nego baš onako ljudski, lepo. Da. Najgore što se on još uvijek nada. Ajde. Mamu im jebem! Pa nameštaju nešto, nameštaju. Evo, tri nedelje niki sedmice nema. I? Ma, je kad ja okupam mamu im jebem, pa i onda imam da budu okupani. Diri, dičke, daj mi mali konjak. Kuriseo je za posao. Danas ide na razgovor. A? Gde? Gradsko zelenilo. Gradsko? Če, nikog ne znam tamo, majko. Ako ga prime, sve će se srediti. E tako on misli. A ti? Šta ti misliš? Ma ni govor. Bojim se ako ga ne prime, a neće, da će zaglaviti prvi bircuz i tako se naliti. S
sad mu treba samo izgovor, razumeš? Dobro, možda ga i prime. Jeli, šta radiš popodne? Šta bih radio? Pa mislio sam da pođeš sa mnom do politike. Da dam oglas za kuću. Ne, to samo onako pro forma. To da zapošim usta onoj babi. Ne mogu više da živim od nje. Vi ste molili da budete prvi? Da, žurim na posao. Vidite, mi smo jako zadovoljni vašim konkursnim radom. To vam mogu da kažem mirne savesti, on sigurno spada među bolje radove. A mogu vam čak reći među dva bolja rada. Međutim, kako pretpostavljam, a to i sami znate, nas zakon obavezuje da primimo nekog sa biroa rada. Razumete? Međutim, mi ćemo za nekoliko meseci raspisati novi konkurs i ja vam stojim na raspolaganju. Ja vam tu dobar stojim, ja sam Topalović. I mogu vam reći da ovoga puta zakon, nažalost, je bio protiv vas. Kad će biti taj novi konkurs? Pa tako, juni, avgust, tako otprilike, za 2-3 meseca. Onda zakon neće biti protiv mene. Dajte mi moje dokumente i rad. I koliko da ponesem kad u avgustu budem tražio Topalovića? 2000 maraka. 3? Kolega, molim vas. Kakve smo mi, kolege, jadna ti majka? Sad si me, Simiću, uvalio u tvoje švalerske kombinacije i da ti se to više nikad ne desi. Ja zbog tebe da crvenim. Ali, šefe, nisi... Dosta, dosta. Ovakvog više nećemo naći. Ni svećom.
Ćao. Otko ti? Idem na posao, a ti? Ništa, kupujem onako ženski nešto. A da popijemo piće? Neka, neka. Ne treba. Drugi put. Mislio sam da te častim, primili su me na posao. Bravo, a gde? U Zelenilo, u struci. Bravo. Idem. Ćao. Čekaj, možemo valjda kao ljudi, kao prijatelji, mislim. Čekaj, šta se dešava? Šta radiš ti to? Sve ništa. U redu. Šta se vi mešate? U redu je, sve u redu. Šta se ti mešaš? Idemo, molim te. Čekaj, Vesna, čekaj. Molim te, čekaj. Idemo. Mešam se zato što ne dozvoljavam drivcima da mi maltretiraju ženu po ulicama. Šta me gledaš? Hajde, šetaj, šetaj, da ne bude batina. Mamicu ti jebem, kurvinu! Luka! Luka, pusti ga, molim te! Mamicu, ja. Pusti ga, molim te. Najviše na svetu celo, da je ljubav.